Dobro večer, kolege. Evo nas opet da nastavimo znači, sa vežbanjima iz predmeta metode planiranja u građevinarstvu. Prošlog časa radili smo mrežni plan za tri stambene objekata, znači radili smo analizu strukture, proračun ranih i kasnih završetaka, određivanje kritičnog puta. Sada ćemo da na današnjim vežbanjima da uradimo dinamičke planove za jedan projekat. Znači, radi se o projektu stambene zgrade, ali samo delično o delu aktivnosti potrebnih do određene faze radova. Znači, to je takozvane nulte faze, odnosno radit će se temelj zaključno sa nečim međuspratnom tavanicom, a ne čitav projekat. Radit ćemo mrežni plan, radit ćemo gantogram i radit ćemo dinamički plan radne snage. Znači, sam zadatak, njegovu verziju u PDF formatu i sve neophodne podatke imat ćete u opisu, u deskripciji na YouTube. Znači, neka je potrebno u konkretnom slučaju uraditi mrežni plan, gantogram i dinamički plan radne snage za projekat sa datim aktivnostima. Znači, neka bude zadatak da uradimo tri dinamička plana. Znači, mrežni plan, tehniku mrežnog planiranja, znači, dinamički, znači, paralelni plan gantogram i dinamički plan radne snage. Aktivnosti su zadate. Znači, u ovom konkretnom slučaju, zadata je 21 aktivnost i za svaku od ovih aktivnosti je definisano koliko je trajanje u smislu broja radnih dana, kao i sastav, odnosno broj radnika na toj konkretnoj poziciji. Tako da, recimo imamo pripremni radovi rimsko 1, možemo da vidimo da u ovom slučaju ta aktivnost traje 10 radnih dana i potrebno je za nju 8 radnika. Znači, kako određujemo, znači, tabelama radnika dana? To smo radili na prethodnim časovima. Dobro. Imamo recimo aktivnost broj 2, doprema mehanizacije, traje 2 radna dana, zahteva 2 radnika, zatim pripremni radovi 2, koja traje 8 radnih dana, zahteva 8 radnika i tako dalje. Znači, imamo ukupno 21 aktivnost. Da, ovde sam zaboravio da postoje tehnološke pauze koje u suštini troše vreme, a ne zahtevaju radnike, zato su ovde, znači, ovi delovi nepopunjeni kod tehnoloških pauza. Ukupno, znači, ima 21 aktivnosti, radi se, znači, o nekoj stambenoj zgradi i traže se da se, da kažem, predvidi vreme u smislu kada ćemo da završimo, odnosno da dođemo do kote 0, odnosno kada ćemo da izbetoniramo ovu međuspratnu konstrukciju prizemlja. Znači, odnosno vreme do kada će ona da bude izbetonirana. Znači, za ovakav vid zadatka, odnosno u ovom konkretnom slučaju, za ovaj zadatak je data i analiza strukture. Šta je karakteristično tu? Znači, za svaku od onih aktivnosti su određene, znači, odnosi u mreži. Znači, u odnosu na tekuću aktivnost, koja je aktivnost prethodna, koja je naredna, koja je uporedna, odnosno jednovremena aktivnost. Tako da, imamo aktivnost pripremnih radova, to je, znači, prva aktivnost. Ona nema prethodnu, nema. Naredne su 2 i 3, znači aktivnosti 2 i 3 nema uporedno. Znači, imamo dopremu mehanizacije, koja je aktivnost broj 2. Znači, to je aktivnost broj 2 i njena prethodna aktivnost je aktivnost 1, a to su pripremni radovi. Naredna aktivnost je aktivnost 5, to je skidanje humusa. Idemo na aktivnost 3. Aktivnost 3 predstavlja pripremne radove
druge faze. Za ovu aktivnost, prethodna aktivnost je aktivnost 1, to su pripremni radovi rimsko 1, a naredna aktivnost je aktivnost 4, odnosno nabavka materijala i tako dalje. Znači za sve aktivnosti. Znači ukupno imamo 21, završavamo sa znači, aktivnosti u broju 21 koje predstavlja betoniranje međuspratne konstrukcije. Njena prethodna aktivnost je 20, pošto je posljednja nema narednu aktivnosti, odnosno ovo polje je nepopunjeno. Znači vidimo, ako posmatramo tekuću aktivnost pripremni radovi, ona nema prethodnu aktivnost. Naredne aktivnosti su 2 i 3. Aktivnost broj 2, doprema mehanizacije, ima aktivnost prethodnu 1, a to su pripremni radovi. Naredna aktivnost je aktivnost 5, to je skidanje humusa. Uporedna, odnosno jednovremena aktivnost je 3. Tim imamo pripremni radovi druge faze, to je aktivnost broj 3. Njene prethodna aktivnost je aktivnost 1, a to su pripremni radovi prve faze. Naredna aktivnost je aktivnost broj 4, nabavka materijala. Na aktivnost broj 4, nabavka znači materijala, prethodna 3, znači pripremni radovi druge faze. Naredna aktivnost je 10 i 13. Aktivnost 10 je priprema oplate zidova i aktivnost 13 je montaža armature zidova. I tako dalje, idemo za svaku aktivnost. Aktivnost 21 predstavlja betoniranje međuspratne konstrukcije. Ova aktivnost je posljednja, znači njena prethodna aktivnost je ovdje definisana, to je 20, pošto je posljednja, nema narednu aktivnost. Ovdje nisam rekao da postoje, dobro, vidimo da neke aktivnosti imaju po jednu prethodnu, neke više prethodnih, neke jedno naredno, neke više i tako dalje. Znači u ovom slučaju nam je definisana sama struktura i neophodno je da izvršimo proračun plana. Proračun znači određujemo rane završetke, kasne završetke, određujemo kritičan put, određujemo vremenske rezerve. Ok, sada ćemo da probamo da prethodnu tabelu pretvorimo u nekakvu strukturu. U strukturu mrežnog plana. Krenut ću, ajde odavde, možda se, možda će bolje da se vidi. Znači, krenut ću od aktivnosti 1. Aktivnost 1. Znači, predstavlja pripremni radove 1. Znači, naravno, krećemo od nje pripremni radovi rimsko 1. Znači, to su pripremni radovi 1. Ako pogledamo prethodnu tabelu koja nam definiše analizu strukture, možemo da vidimo sledeće. Znači, pripremni radovi 1 nema prethodnu, znači to je prva. Naredne su aktivnosti 2 i 3. Aktivnost 2 je doprema mehanizacije, aktivnost 3 je pripremni radovi 2. Sada je to potrebno da nacrtamo u mrežnom planu. Znači, naredna je 2, naredna je, nek bude ovo trojka. Trojka. Ovo nek bude dvojka. Znači, kako vidimo? Pa iz jedinice idu strelice u 2 i u 3. Znači, naredne za jedinicu su 2 i 3, prethodne nema. Aha, idemo dalje. Idemo sad na aktivnost broj 2. Kaže, prethodna je 1, a naredna 5. Pa to jeste tako. Nacrtali smo, znači stvarno jeste prethodna 1, a ostaje još samo da nacrtam narednu 5. 5. Ovdje sam zaboravio da napišem da aktivnost broj 3 predstavlja pripremne radove faze 2, da aktivnost 2 predstavlja dopremu mehanizacije, mehanizaciji i aktivnost 5 predstavlja skidanje humusa. To je po onoj
tabeli. Dobro, sada je na otprilike jasna logika. Ajde, sad nastavim, uradit ću još za trojku, onda ću brzo da skiciram tabelu, da ne bismo gubili vreme na nešto što je očigledno. Pripremni radovi, aktivnost broj 3. Kaže prethodna 1, a naredna 10 i 13. Znači, prethodna 1 se vidi, ali 10 i 13... Jesam je to dobro? Ne. Aktivnost broj 3, pogrešno sam gledao. 4 sam gledao. 3, kaže prethodna 1, naredna 4. Dobro. Hajde da nacrtamo mi aktivnost broj 4. Aktivnost broj 4 je nabavka materijala. Sada napisat ću iznad ovde. Nabavka materijala. Nabavka mater, skraćena, nebitno. I uradit ću još jednu. Znači, pogledajmo sada 4, to je ono što sam malo pre počeo. Prethodna 3, naredna 10 i 13. Prethodna 3, znači stvarno iz strelice ide iz aktivnosti 3 strelice u 4, ali ne, nisu nacrtane 10 i 13. Nacrtat ćemo ovde, recimo, otprilike 10, znači pošto ima dve naredne, 4 ima dve, i nek bude ovde otprilike 13. Pa ne može to iz prve da nacrtate, ovo se obično crta više puta, ali je bitna struktura. Znači 4 naredne, 10 i 13. 10 predstavlja pripremu oplate zidova. Oplate zidova, to je desetka, a 13 priprema 13 je priprema armature zidova. Znači, priprema ARM, skraćeno zidova. Analogno, znači sada nam je način otprilike trebao bi da bude jasno, tako da ću ja sad ostali deo, da kažem, značajno brže da skicam. Znači, ako pogledamo tabelu, petica, aktivnost broj 5 ima prethodnu aktivnost 2, naredno ima 6. Znači, nacrtaću to, znači naredna aktivnost je aktivnost broj 6. 6 nam predstavlja široki iskop zemlje. Znači široki iskop zemlje. Dalje, pogledamo, sad idemo na red broj 6 tabele, vidimo da je prethodna aktivnost 5, naredna 7. S time što u ovoj tabeli delimično prati se redlose, nakon 5 ide 6, nakon... A to ne mora da bude, da idu aktivnosti redom. To jednostavno u ovom slučaju se, kažem, tako pogodilo, ali ne mora da, znači ono kako je dato u tabeli da bude i da tako treba da bude, recimo kad bude bio ispit, da znate. Znači, aktivnost broj 7 predstavlja kanalski iskop zemlje. Napisat ću skraćeno samo kanalski iskop. Dobro. Dalje idemo na 7 ima prethodnu 6, narednu 8. 8 je izrada tamponskog sloja. 8. Znači izrada, napisat ću skraćeno tamp sloja. Dalje, 8 ima prethodnu 7, narednu 9. Narednu 9. Devetka predstavlja betoniranje temelja. Znači, išli smo široki iskop, pa kanalski iskop za trake, pa tampon sloj i onda idemo na betoniranje temelja. Dobro. Devetka ima prethodnu 8 po tabeli, a narednu ima 11. Napravit ćemo to. Znači, naredna je 11. 11 je u stvari tehnološka pauza. Znači, troši vreme, ali ne zahteva resurs.
11 aktivnosti ima prethodnu 9, a narednu 12. Znači, dvanestice je montaža oplate zidova. Montaža oplate zidova. Dalje, ako pogledamo sada aktivnost 12 u tabeli, ajde prebaciti, pogledat ćemo ponovno, znači tabelu, 12, prethodna 10 i 11, znači dve prethodne, a naredna 14. Znači 12 ima prethodne 10 i 11. 12 i 11 je ucrtano, ali fali veza sa desetkom. Dobro. Znači, vidi se sad ovaj veza. Znači 12 ima narednu... Znači 12, 11, 10 prethodne, a naredna je 14. Znači, to ćemo sad ovaj... a to je montaža armature zidova. Montaža armature RM zidova. Dobro, sljedeća je 13. 13 ima prethodnu 4, a narednu 14. To je po onoj tabeli. Dalje, idemo na aktivnost 14, kaže po tabeli prethodna je 12, naredna je 15. Znači, to sam mogao i samo da nacrtam, bez toliko komentara, ali ajde. Ovo je betoniranje zidova. Betoniranje zidova, 15. Zatim 15 ima prethodno 14, naredno 16. Posle betoniranja zidova ide tehnološka pauza po tabeli. 16. Tehnološka pauza. Dalje, 16 ima prethodno 15, a naredno 18. 18 je montaža oplate međuspratne konstrukcije. Znači, montaža oplate ploče u stvari, oplate međuspratne konstrukcije. 18, sada, ako pogledamo aktivnost 18 u tabeli, 18, to je ovdje negde, znači 18, montaža oplate, znači prethodne 16 i 17, a naredna 20. 18, prethodna 16, fali mi veza sa 17-icom, znači ovdje fali, sam zaboravio da nacrtam 17, znači 16 i 17, a za 18-icu je bila naredna 20. Dobro, ovdje sam očigledno iskutao jednu vezu kod 17-ice, znači samo da se vratim na desetku, to je to kad sam crtao desetku, prethodna 4, a naredna 12 i 17. Desetka, prethodna je 4, to je nacrtano, naredna 12, to hvali, i 17. I, dobro, zaboravio sam da napišem šta je 17, to je priprema armature zidova. 17 je priprema oplate, izvinjavam se, zidova. Oplate, to je montaža oplate, znači priprema oplate, montaža oplate, 18-20 je montaža armature, ture, ploča, odnosno međuspratne konstrukcije. Stanemo na 20, kaže prethodne su za 20, prethodne su, kaže, 18 i 19, a naredna 21. Znači, 21 je naredna i to je zadnja.
21, a prethodno je 18 i 19. Ovdje sam zaboravio i 19-icu. Da napišemo samo šta je 20. Rekli smo montaža armature i ova 21 je betoniranje međuspratne konstrukcije. Ovdje, znači, očigledno da kaže aktivnost 20 ima prethodno 18 i 19. Ja, 18, znači meni hvali ovdje jedna 19-ica. Je tako? Pošto su prethodne 18 i 19, znači 19 je priprema armature ploče, odnosno priprema armature međuspratne konstrukcije. I ovdje samo da vidim, pošto nemam vezu sa koja je prethodna za 19, ali ako pogledam 13, ako pogledam u stvari aktivnost 13, kaže prethodna 4, naredna 14 i 19. Znači 13, prethodna 4, naredna 14, ovo je samo. Sad imamo sve elemente da mrežni plan i proračunamo. Znači, samo da vidimo, znači svaki mrežni jedan početak, to je ok, jedan završetak. Tako da, svi elementi su tu. Kako ide proračun mrežnog plana? Ako se setimo, znači svaki kružić predstavlja jednu aktivnost. Ovo je, tako zvan, je broj aktivnosti. Znači, to je broj aktivnosti. Ovo je TI, odnosno trajanje aktivnosti. Ovdje unosimo vrednost RZ, odnosno ovdje vrednost KZ. RZ je takozvani rani završetak aktivnosti. I KZ bi bio kasni završetak aktivnosti. Dobro. Za prvu aktivnost, znači da unesemo trajanje. Znači ovdje unosimo prva aktivnost traje 10 dana, druga aktivnost traje 2 dana, treća aktivnost 8 dana, četvrta traje 6 dana, to su vrednosti koje su date u tabeli. Petica traje 1, šestica 2, sedmica 4, osmica 1, došli smo do devetke, traje 2 dana, desetka 4, jedanestica 3, idemo dalje. 12. 12 traje 4 dana, 13 traje 3 dana, 14 traje 3 dana. Idemo dalje. Aktivnost broj 15 traje 6 dana, 16 traje 3, 17 traje 5, 18 traje 5, 19 traje 4, 20 traje 4 i 21 4. Sada je neophodno da izvršimo proračun ovog mrežnog plana. Znači, za prvu aktivnost je njen rani završetak jednak trajanju aktivnosti. Aktivnost broj 2 ima samo prethodnu 1. Kako računa njen rani završetak? Znači, rani završetak prethodne plus trajanje data. Rani završetak prethodne je 10, trajanje date je 2. Ovo je 12. Idemo na aktivnost broj 3. Ima samo prethodnu aktivnost broj 1, znači rani završetak prethodne je 10, trajanje date 8 i ovo će da bude 18. Idemo na aktivnost broj 4, znači 18 plus 6 je 24. Idemo na aktivnost broj 5, 12 i 1, to je 30. Idemo dalje. 6, aktivnost broj 6 će da bude 13 plus 2, 15. 7 će da bude
19. Zatim 8 će da bude 20. 9 će da bude 22. 11 će da bude 22 plus 3, 25. 12 ne mogu da izračunam, zašto? Zašto nemam rana za završetak 10. Aha, znači moram da se vratim gde mogu da izračunam. Znači 10 kad će da bude, znači samo je prethodna četvorka, 24 i 4, 28. Znači 28. E, sad imamo. Šta je veće? Unosi 25 plus 4 ili 28 plus 4? 28 plus 4 se unosi kao veća vrednost i ovdje je vrednost 32. Ne znam koliko se vidi. Ovo je 32. Rani završetak. Idemo dalje. 14 ima dve prethodne. A da, 13 će nismo izračunali. 13 će da bude 24 plus 3, 27. 27. E, sad mogu da računaš. 14, znači veća vrednost je 32 plus 3. To je 35. To je 35. Idemo dalje. 15 će da bude 41. 16 će da bude 44. 18 ima dve prethodne. Aha, ovo nisam računao, sad moram ovu da računam. Znači ovo ima prethodnu 28 plus 5. 33. Tako. E, sad. 44 ili 33. Veća vrednost je 44 plus 5. 49. 49. Dobro. Sada imamo dve prethodne. 20 se ima i 18 i 19. 19 se nisam izračunao, moram ju da izračunam. 19. 19 je 27 plus 4. 31. 19 je znači 3. E sad, 20 veća vrednost je 49 plus 4. Znači dvumi se između 49 plus 4 i 31 plus 4. Veće je 49 plus 4. To je 53. I zadnje je 53 plus 4, 57. Time su proračunati svi rani završetci. Za zadnju aktivnost, rani završetak i kasni su jednaki, te upisujemo vrednost 57. I sada vršimo proračun kasnog završetaka, takozvanim proračunom nazad. Znači, došli smo do kraja. Znači, proračunali smo rani i kasni i sada je neophodno da proračunamo sve kasne završetke proračunom nazad. Nadam se da se vidi dobro. Znači, sada kad smo izračunali izvršili proračun napred, odnosno proračunali sve rane završetke, idemo na proračun takozvanih kasnih završetaka aktivnosti. Znači, kao što smo rekli, kao što prva aktivnost i tako i poslednja, znači mora da ima istu vrednost za rani i kasni završetak. Kako računamo sada, znači vršimo proračunom unatrag, znači vraćam se jedan korak nazad, 21 je poslednja, 20 je pretposlednja. 20 gledamo, znači narednu aktivnost. Kasni završetak naredne minus trajanje naredne. 57 manje 4. To je 53. Idem na dalje, na sledeću. Koja je naredna? Naredna je 20. Znači za 18 je naredna, imamo samo jednu narednu. Zato što iz 18 ide samo jedna strelica. 53 manje 4. To je 49. Idemo dalje. Stanem na desetku. Naredna je 18. Stanem na 16. Izvinjavam se. Naredna je 18. 49 manje 5. To je 44. Stanem na ovu. Samo jedna naredna. To je, znači stanem na 15. Samo jedna je naredna. To je 16. 44 minus 3. 41. Stanem na ovu. Samo jedna naredna. 41 manje 6. 35. Dalje. Stanem na 12-icu, naredna je 14-ica samo, znači 35 minus 3, to je 32. Dobro. Ovde kad stanem na 19-icu, 53 manje 4, samo jedna naredna, to je
To je 49, tako. Pišemo ovdje 49. Ovdje sad kad stanemo imamo dve naredne. Dvojimo se između 35 minus 3. Znači 35 minus 3. To je ova grana. I ova grana je 49 minus 4. Znači usvajamo manju vrednost od ove dve vrednosti, a to je vrednost 32. Znači ovdje pišemo 32. Znači, za razliku od proračuna napred, gdje smo uzimali najveću vrednost zbira, ovdje uzimamo najmanju vrednost zbira. Dobro. Ovdje nisam izračunao, kad stanem na ovo, naredna je ova 18. Zašto? Zato što strelica ide iz ove u 18. To je 49 manje 5. To je 44. Dobro. Idemo dalje. Stanem na 11, to je 32 manje 4, zato što je to samo jedna naredna, to je 28. Dalje, stanem na ovu, ovdje je 25, znači to je 28 manje 3, 25, 25 manje 2 je 23, 23 manje 1 je 22, 22 manje 4 je 18, 18 manje 2 je 16. 16 manje 1 je 15. Došao sam do ovdje, ovo nisam izračunao, imam dve naredne, znači za 10 je 12 i 17. Ovdje je 32 manje 4, to je 28, ovo 44 manje 5, znači 28 je manja vrednost. Ovdje stavim, imam dve naredne, to je 13 i to je 10. Za 13 je 32 manje 3, za 28 manje 4. Pa manja je vrednost 28 manje 4, odnosno 24. Ovdje imam 24 manje 6, 18. I sad se pravim da ne znam koliko je kasni završetak za prvu. 15 manje 2 i 18 manje 1. Pa manja vrednost je 18 manje 8. To je 10. Rekao sam vam na početku da za prvu aktivnost i za posljednju aktivnost uvek su vam vrednosti ranog i kasnog završetka. Znači, na ovaj način ja sam proračunao čitav mrežni plan. Rekao sam da aktivnosti kod kojih su vrednosti ranog i kasnog završetka međusobno jednake predstavljaju kritične aktivnosti. I za koliko dođe na njima, za koliko dana zakasnimo na njima, za toliko dana mi kasnimo na projektu. Znači, treba izbjegavati kašnjenje, odnosno ne sme se kasniti nad kritičnim, zato što oni izazivaju kašnjenje projekta. Znači, možemo da vidimo da ova aktivnost, ova imaju istu vrednost R, Z i K, Z. Ovdje je 10, 10. Ovdje je 18, 18. Ovdje je 24, 24. A nasuprot ovdje, recimo, 7, ima 19 i 22. Znači, imamo ovdje ukupnu vremensku rezervu koja je jednaka 22 manje 19. To je 3. Znači, imamo neke koje imaju, a neke nemaju rezervu. One koje nemaju vremensku rezervu pripadaju takozvanom kritičnom putu. Ja ću ovdje malo da zadebnem te aktivnosti, da pojačam i da označim malo debljom linijom, da bi ih izdvojio od takozvanih nekritičnih aktivnosti. Odnosno od aktivnosti, e sad, da bih razdvojio od nekritičnih onih koje imaju rezervu. Kritičan put postoji najmanje jedan, a može i više. I on uvek povezuje prvu i posljednju aktivnost. Znači, u ovom slučaju, ako malo detaljnije pogledamo ovaj plan, možemo da uočimo da postoji jedan kritičan put. Znači, on vezuje sve ove aktivnosti kod kojih su R, Z i K, Z međusobno jedna. Tako, ovdje je 53, 53 i ovdje je 57, 57. Znači, s time je završen takozvani mrežni plan. Ostaje sada da se nacrta i da se nacrta gantogram. Rekao sam vam, gantogram se crta na osnovu mrežnog plana. Ovaj predstavlja paralelni plan. Na tom planu, znači,
kako izgleda?